Neshvatljivo je da primimo gol, što kaže kolega, isto kao i oni iz prekida, znači da opet imamo i mi to neko iskustvo u toj zadnjoj liniji gde dozvolimo da Tomanović skoče malo te nečisto, ali kažem, to su neke dečje bolesti, to ćemo da ispravljamo u nekom narednom periodu. Šteta je što na kraju nismo pobedili, jer smo bili bliži u smislu što je već utakmica bila pri kraju, što se tiče same igre i samih dešavanja na terenu. Ovaj nerešen rezultat je vjerojatno najrealniji. Tako da, eto, kažem, dobra utakmica, imali smo preko puta sebe ekipu koja hoće da igra fudbal, koja je izuzetno kvalitetna i onda je sa takvim ekipama mi možemo i da se nadigravamo i da igramo i ono što sve što tražimo da sprovedemo. Kažem, eto, šteta je samo taj posljednji minut što nismo uspeli da iskontrolišemo, da izdržimo. Ali eto, to nam je nauk, ja sam igračima čestitao na kraju, jer zaista je bila dobra utakmica, oni su onako malo utučeni, što je normalno kad ispustiš 3 boda pred kraj, ovako, ali ništa, glava gore, idemo dalje, čekaju nas novi izazovi, već sledeća utakmica i svaka naredna, ićemo da pobeđujemo normalno, znači da kući, da na strani. Kažem još jednom sve čestitke kolegi Roganu i njegove ekipi na zaista danas dobroj igri. Mislim da je danas publika uživala. Eto, i ostaje žal za još 2 boda, ali imamo razlog za optimizam.